Jeste da je moj svet mnogo lep i da trebate da uživate u njemu bar 5 minuta. Eto, pogledajte, ovako ja vidim žene, muškarce, životinje i tako. Slika koliko, tehnika je? Tehnika je akril na platnu, slike su, pa ima ih 22 slike i tako, eto, to je to. Pa hvala vam, ako je to to. Pa ne, ja samo želim da vi uđete i da uživate u mom svetu, eto, ja mislim da je to sjajna poruka.